Možeš Tomicu zvati, ovo će biti gotovo za 5 minuta pa da se razbudi. Evo samo da stol ja postavim. Divno mi bio dosad, a? Tomice, ajde šefe, ručak i na stolu. Tomice! Šta, ti stvarno spavaš? Tomica i Jozić je prije... Doći će vam neko. Vidite da žuri. Molim vas, gdje je on? Ja sam sad došla. Ne znam, samo sam ovo donijela. Valjda možemo vidjeti svoje dijete. U redu, pričekajte, zvaćemo vas. Možeš li zamoliti samo da ga vidimo na tren? Sad ne mogu ništa, rekao da pričekam. Zašto? Zato Maja što su takva pravila jeboga. To su oni snimili. To jesu neki što ga znaju. Mislim da morate vidjeti. Daćete nam sad sve svoje podatke i napisat ćete tu sve što znate o napadu. Znači, ovaj snimak za vas nije nikakav dokazni materijal? Ne. Ja bih volio znati ko je taj dečko. Što je njega pretukao?